Danas ću vam pokazati horor film, mračnu komediju pod nazivom Srećan dan smrti. Sat u kampusu zvoni u 9. Čri se budi u studentskoj sobi koja nije njena. Carter se okreće i pozdravlja je, pa njoj telefon zvoni uz zvuk rođendanske pesme. Pita gde joj je odeća i odmah ustaje da se obuče. Čri traži robu i Carter pokušava da je pronađe. Kada se završi sa oblačenjem, on joj daje flašicu tableta i dalje pokušava da bude ljubazan prema njoj, ali ona mu kaže da ne kaže ni reč o njihovom susretu. Dok se sprema da napusti, Carterov prijatelj uđe i pita ga da li je spavao sa njom. Čri se gadi na obojicu. Ona izlazi napolje i Got je proverava, zatim devojka traži od nje da potpiše peticiju za zaustavljanje globalnog zagrevanja, prskalice jure par koji se ljubi, alarm se oglasi na autu, momak iz bratstva muči nekoliko momaka i jedan se ruši dok ona prolazi pored njih. Iznenada ju je zaustavio tim koji je uhodi, momak sa kojim je imala jedan sastanak i koji joj se ne sviđa. Ona ga ismijava, a onda odlazi. Ona ode do svoje kuće sestrinstva i devojka je pozdravlja. Čri se ušunja unutra, ali je Daniela odmah uhvati, koja je podsjeti na kućni sastanak za ručkom. Ona ulazi u svoju spavaću sobu i pozdravlja je njena cimerka Lori dok pada na krevet. Dok Lori prepričava žurku prethodne noći, Čri iznenada vidi vreme, shvatajući da kasni na čas. Ona skače iz kreveta, žureći da se obuče i pronađe svoje knjige. Ona se okreće i Lori joj daje rođendanski kolač, govoreći joj da ne može da sakrije svoj datum rođenja od nje. Čri ugasi sveću i ispusti kolač u smeće dok izlazi. Lori je ljuta. Čri ulazi na čas koji drži profesor sa kojim nešto ima. Tog dana, ona ruča sa svojim sestrama iz sestrinstva, dok jedna od njih, Becky, sedi sa ručkom sa visokim sadržajem ugljenih hidrata, koji Daniela smatra lošim. Nateraju je da ode zbog toga, ali kada ustane, Carter naleti na nju, prosipajući čokoladni šejk po Čri. Ona ne želi da njene sestre iz sestrinstva znaju da ga poznaje i povlači ga u stranu. Vraća joj narukvicu koju je zaboravila u njegovoj sobi. Kasnije odlazi u bolnicu i odbija poziv sa svojim tatom, a zatim nailazi na Lori. Ona zna zašto je Čri tamo i govori joj da ono što radi može imati ozbiljne posljedice. Čri ulazi u kancelariju i profesor ulazi unutra. Ona odmah počinje da ga ljubi, ali iznenada njegova žena pokuca na vrata. Te noći, ona je u svojoj sobi i Daniela ulazi, obučena u mantil. Pričaju o zabavi na koju idu kasnije, kada nestane struje. Čri sluša poruku svog oca dok prolazi pored nekih momaka, idući ka zabavi. Ona ulazi u jezivi podvožnjak, gde muzička kutija svira Srećan rođendan. Čri misli da se neko šali sa njom, ali iza nje se čuje buka. Neko je u maskoti koledža, bulji u nju ne govoreći ništa. On nestaje. Ona prolazi kroz podvožnjak, kada on iznenada iskoči sa nožem i krene da je juri. Čri se spotakne i padne. Zgrabi je i ubije. Čri se budi u istoj studentskoj sobi. Stvari počinju da se odvijaju na isti način kao i ranije. Ona se oblači, dok Carter razgovara sa njom i ona mu traži robu, čak mu kaže gde je drži. Kaže da je kao da je već bila tu. Carterov prijatelj ulazi i Čri je zbunjena. Ona odlazi i kada izađe iz zgrade, prolazi pored istog Gota, devojke za peticiju, prskalica, alarma na autu i momaka iz bratstva. Izgleda zbunjeno dok ponovo nailazi na Tima, ali ovaj put ga pita koji je dan. Ponedeljak je 18. Čri dočeka ista devojka ispred svog sestrinstva i naleti na Danielu, koja je podsjeća na sestrinski ručak. Lori je pozdravlja na isti način kao i ranije kada uđe u sobu. Čri se osjeća čudno, ali vidi da kasni na čas i žuri. Lori joj daje kolač, ali ona se još više zbuni i izjuri napolje. Kasnije na ručku, kada se odigrava isti scenario sa Becky, Čri pokušava da je upozori na Cartera, ali oni se ipak susreću. Carter odlazi, ali ona ga podsjeća da je vrati narukvicu. Kasnije je u kancelariji profesora, želeći da razgovara sa njim, ali on je poljubi i njegova žena kuca na vrata. Te noći, ona gleda rođendanski snimak nje i njene mame, kada Daniela ulazi. Čri je preplašena zbog nestaka svetla. Ona ide istim putem prema podvožnjaku, ali kada stigne i čuje muzičku kutiju, ide drugim putem do zabave. Čri stiže do kuće i izgleda prazna. Zaključano je, pa lupa na vrata. Momak u maskoti otvara i ona ga udara, kada se upale svetla za njeno rođendansko iznenađenje. Momak pod maskom je bio Nick. Kasnije, Daniela i Čri razgovaraju i Nick im prilazi, flertujući sa njom na Danielinu užas. Bez obzira na to, ona ga prati u njegovu sobu.
Kada uđe unutra, soba izgleda prazna. Proverava se u ogledalu, kada Nick se ponovo pojavljuje iza nje i ona mu skida masku. Počinje da pušta glasnu muziku i loše igra uz nju, tako da Tree nije impresionirana. Ona šalje poruke Danieli, dok drugi čovek sa maskom ulazi u sobu i ubija Nicka. Tree ne čuje ništa uz glasnu muziku i kada se okrene misli da je muškarac Nick, ona ide prema njemu i on vadi nož. Muče se na krevetu i dečak iz bratstva ulazi, ali ne reaguje na ono što se dešava. Maskirani je ubode nožem. Tree se budi u studentskoj sobi, vrišti i plaši Cartera. Oblači se u panici i bježi, dok se sve vrti po starom: Got, devojka za peticije, prskalice, auto, alarm, momci iz bratstva i na kraju Tim. Lori je pozdravlja na isti način kada uđe u njihovu sobu i sedne na krevet. Tree kaže Lori da se osjeća kao da gubi razum i pokušava da je objasni da je 2 puta preživela isti dan. Kao dokaz, ona pominje kolač i zabavu iznenađenja. Lori ne veruje u njenu priču. Tree joj govori da će je neko ubiti te noći i počinje da paniči, plašeći i Lori, ali ona joj kaže da se odmori, s obzirom da joj je dan stresan zbog mame. Kasnije, Tree je viđena kako ojačava svoje prozore i gura fioku ispred svojih vrata. Videla je sliku nje i njene mame, kada joj odjednom Daniela pokuca na vrata i nestane struje. Tree sedi na svom krevetu i odlazi da pojede kolač, kada počinje da traži daljinski. Ona pronalazi rođendansku čestitku i TV se odjednom gasi, pa ponovo nakratko prikazuje vesti, pa se ponovo gasi. Ona čuje buku u ormaru i zgrabi čekić, ali kada ga otvori, nema nikoga. Ona odlazi da proveri kupatilo, ali pre nego što je uspela da proveri iza zavese za tuš, TV se ponovo uključuje. Maskirani čovek se pojavljuje iza nje i posle kratke borbe je ponovo ubija. Tree se budi vrišteći u studentskoj sobi, plašeći Cartera. Ona poludi i beži. Sve je opet po starom: Got, devojka za peticiju, prskalice, auto, alarm, momci iz bratstva. Počinje da pada u paniku, kada je iznenada Carter zaustavlja da je vrati stvari. Ona ga grli i moli da joj pomogne. Sledeće, oni sede u kantini koledža, a Carter pokušava da provali šta joj se dešava. Njen telefon zvoni i on shvata da joj je rođendan. Kaže i da ko god da je ubije zna da joj je rođendan i počinje da pravi spisak ko bi imao motiv za to. Takođe joj kaže da prethodne noći nisu spavali zajedno. Oni nastavljaju da pričaju o njenom ubici, a on joj kaže da ona ima neograničeno vreme da otkrije ko je ubija. Te noći, Tree pravi listu osumnjičenih i prvi na njoj je Tim. Ona viri kroz njegov prozor i shvata da je on zapravo gej. Tree se okreće i maskirani čovek je ubode nožem. Tree se budi u Cartersovoj spavaonici i baci telefon u smeće. Zatim je videla kako farba i šiša kosu, a kasnije je dodala još jedno ime na listu: supruga profesora. Ona je vreba iz žbunja, ali kada se okrene, maskirani čovek je uhvati u koštac i ubije je. Ona se budi. Sledeće ime na njenoj listi je Daniela. Vide se kako razgovaraju, pa se tuku kada ih autobus udari. Ona se budi ljuta. Križa Danielu sa liste i sledeći je profesor. Tree izlazi iz spavaonice gola, svi ljudi koje je videla gledaju na nju. Kasnije, ona čeka svog ubicu sa bejzbol palicom, ali greškom nokautira Becky. Kada ona pođe da joj pomogne, pojavi se maskirani čovek i udari je palicom. Ona se budi u Carterovoj spavaonici govoreći mu da je njegov plan loš. Dobija čudne bolove u stomaku i dok Carterov prijatelj otvara vrata, ona se onesvesti u njegovim rukama. Kasnije je u bolnici i Carter ulazi u njenu sobu. On joj kaže da je ponedeljak 18. i dolazi do nestašice struje. Odjednom, profesor stoji pored Cartera. Kaže mu da ode. Profesor, koji je takođe njen doktor, pokazuje joj snimak pluća. Ima toliko lezija na njima da bi trebalo da je mrtva. Tree želi da ode, ali joj kaže da je tu bezbedna. Traži od njega sok, da ga izvuče iz sobe i kada se vrati ona više nije tu. Tree trči kroz bolnicu i ulazi u kancelariju profesora, tražeći ključeve od automobila. Odjednom pronalazi masku u fioci. Ona misli da je on ubica, pa pažljivo prošeta bolnicom, kada se on pojavi iza nje i momentalno ga izbode maskirani muškarac. Ide za njom i juri je do parkinga. Tree se tamo krije od njega, ali kada otvori profesorski auto, on je čuje i sustiže. Ona mu prvi put beži i raduje se, kada joj policijski auto signalizira da stane. Policajac dolazi do njenog automobila i ona pokušava da objasni šta se dešava, ali shvata da ako policajac misli da je pod uticajem bilo koje ilegalne supstance, moraće da je uhapsi i odvede u zatvor, gde bi trebalo da bude bezbedna.
pa ga ona laže i on je hapsi. On je bezbedno smešta u zadnji deo svoje patrole, ali iznenada ga udari drugi auto. Maskirani čovek izlazi iz drugog automobila i dolazi do patrole. Čri mu se na trenutak ruga, ali on odlazi i vraća se u auto. Otvara prozor i ispušta rođendansku sveću, osvetljavajući benzinski trak do pandurskog automobila. Čri se ponovo budi u studentskom domu, sama uzima Tylenol, otvara vrata Carterovom prijatelju i ispraća ga. Ona se oblači i Carter je pita zašto je vrištala u snu. On je prati, želeći da sazna njenu priču. Ona mu kaže da joj je olakšanje istog dana i govori mu o prskalicama, alarmu u autu i momku iz bratstva koji se onesvestio. Kasnije su viđeni u restoranu kako jedu. Ona podriguje i prdi, govoreći da se neće sećati toga. Zvoni joj telefon i on pita zašto se ne javlja kada je otac zove. Ona mu kaže da joj je majka umrla 3 godine pre i da su delili isti dan rođendana. Čri je uverena da je njena mama još uvek živa, ne bi bila mnogo ponosna na nju, jer nije dobra osoba. On joj kaže da joj trenutna situacija olakšava da postane bolja osoba, ali ona ne misli da je preostalo još mnogo dana, jer svaki put kada se vrati postaje sve slabija. Črijeva pažnja se preusmerava na vesti. Postoji izveštaj o serijskom ubici koji je u bolnici. Ona misli da je on njen ubica. Ona stiže u bolnicu u kojoj je on zadržan i kaže medicinskoj sestri da pozove policiju jer će pobeći. Kada ne vidi policajca ispred njegovih vrata, zgrabi sekiru i uđe u njegovu sobu. Unutra je i maskirani čovek, ali ga ona ne vidi odmah. Ona vidi stražara mrtvog na podu, kada maskirani muškarac puca na nju. Čri beži, ali on ubija medicinsku sestru i juri za njom. Kada je sustiže, skida masku da bi otkrio serijskog ubicu. Podiže pištolj da puca, ali ga iznenada Carter zaskoči. Čri uzima pištolj i želi da ga upuca, kada se zaglavi i serijski ubica slomi Carteru vrat. Ponovo juri Čri i stignu do zvonika. Ona se pojavljuje iza njega i udara ga preko glave, iako iznenada shvata da će Carter zauvek biti mrtav ako ga ubije i ne resetuje se dan. Dakle, ona ispušta polugu i ponovo trči. Ubica ide za njom, ali ona se umesto toga ubija. Sat u kampusu zvoni 9. Čri se budi u Carterovoj sobi i grli ga, zahvaljujući mu što joj je spasao život. Pre nego što ode, zgrabi jastuk, udari ga njegovog prijatelja jer je mizoginik i izlazi iz zgrade srećana. Ona vidi Gota i uzima mu naočare, potpisuje molbu, govori paru o prskanju i stavlja jastuk na zemlju pre nego što dečak iz bratstva padne. Čri je srećna što vidi Tima i daje mu snagu da izađe iz ormana. Konačno pozdravlja devojku ispred njene kuće sestrinstva i ulazi unutra. Daniela prilazi do nje i ona joj priča o Carteru, ostavljajući je bez teksta. Ona ulazi u svoju spavaću sobu i izvinjava se Lori što je sebična. Zatim odlazi na čas i poziva profesora na reč. Čri stavlja tačku na njihovu vezu, napuštajući u svom stilu. Tokom ručka u sestrinstvu, Čri nije tu i Becky sedi sa svojim lošim ručkom. Čri dolazi i seda pored nje sa poslužavnikom bez vrijedne hrane, gurajući do njenog. Daniela vređa Becky, pa Čri priđe do nje i prospe joj čokoladni šejk po glavi. Iznenada, Carter se pojavljuje da je da na rukvicu i ona ga ljubi, a zatim ga poziva na sastanak. On kaže da. Kasnije se pojavljuje u restoranu gde je čeka njen tata da zajedno imaju rođendanski ručak. Tre želi da budu otvoreni o maminoj smrti i da više pričaju o njoj, jer ona želi da prestane da izbegava ono što se dogodilo. Ona se izvinjava što ga je time povredila. Te noći, ona se sprema da se suoči sa svojim ubicom. Ona odlazi u bolnicu i uzima pištolj čuvara. Držeći ga na nišanu, ona kaže čuvaru da potraži pomoć jer će serijski ubica pobeći. Čri prilazi usnulom ubici, videvši da je svezan, govoreći mu da otvori oči. Ona želi da puca, ali osigurač na pištolju je uključen. Udara je jastukom, hvata je i uzima joj nož. Oni se bore, ali on je jači. Uzima nož da je ubije, ali alarm na njenom satu zvoni. Nestaje struja i ona je iza njega sa pištoljem. Čri ubija svog ubicu. Te noći ona pali rođendansku sveću na svom kolaču, dok ona i Carter razgovaraju o tome šta se dogodilo. Pre nego što ugasi sveću, priželjkuje sutra. Sat u kampusu zvoni u 9. Čri se budi u Carterovoj sobi. Opet je isti dan. Ona poludi i beži. Ona upada u svoju spavaću sobu i počinje da se pakuje. Lori ustaje i odlazi da joj da kolač, tada Čri ima javljenje.
Ona shvata da se probudila istog dana jer je umrla u snu. Čri misli da ju je Lori ubila trovanjem kolačića. Ali kada Čri nije pojela kolač, Lori je iskoristila serijskog ubicu kao priliku da je ubije i izvuče se. Lori je uvek bila ta koja je ubijala. Čri joj kaže da pojede kolač i dokaže da to nije ona ili će ga odneti policiji. Lori je obara i zaključava sobu. Ona joj kaže da je razlog zašto je želela da je ubije profesor, jer je bila zaljubljena u njega. Počinju da se tuku po prostoriji i Lori je umalo ubije, kada se ona omete dovoljno dugo da Čri gurne kolač u njena usta, a zatim je odgurne kroz prozor, pa da ispred devojke koja gleda prema kući sestrinstva. Čri i Arter gledaju vesti u restoranu. Njen tata zove i ona se javlja da ga smiri. Njih dvoje razgovaraju i Carter počinje da je priča o danu mrmota, koji nikada nije videla. Hvala na gledanju, ako želite da vidite još ovakvih videa, pratite Movie ukratko.